Knjiga Sedam smrtnih virusa je prva koju je napisala. Inspirisana je strahom ljudi od promene života zbog aktuelnog virusa. Iako se sa mnogo smrtonosnijim virusima živi godinama, šta je jednu 16-godišnjakinju inspirisalo da napiše ovakvu knjigu, to pitamo upravo autorku Nataliju Tomić. Ona je rođena 2004. godine u Beogradu, završila je osnovnu školu Ujedinjene nacije, trenutno je učenica 9. razreda Srpske gimnazije Nikola Tesla u Budimpešti. Dobitnica je preko 30 nagrada, uglavnom za poeziju, a knjiga Sedam smrtnih virusa je prva koju je napisala. I ponovo želim da poželim dobrodošlicu našoj mladoj gošći. Zdravo, dobro jutro. Dobrodošla u naš uranak. Moraš odmah da mi otkriješ na početku kojih je to sedam smrtnih virusa. Tih sedam smrtnih virusa su bes, inat, ponižavanje, nezahvalnost, nezadovoljstvo, neznanje i zavist. E sad ti meni reći, ovako si me sada zatekla svojim odgovorom, sa kojim virusima se teže izboriti? Sa COVID-om, sa COVID-19 ili sa ovih sedam koje si pobrojala? Pa ja mislim da je teže izboriti se sa ovih sedam koje sam nabrojala, zato što COVID će proći, a mi redovno zaboravljamo na ovih sedam smrtnih virusa. Šta ti je inspirisalo da napišeš ovu knjigu? Kada si se zapravo odlučila da ćeš sve to o čemu si razmišljala? Tokom samoizolacije od 13. marta do 11. aprila, kada sam bila ovde 4 nedelje, u samoizolaciji. Varnica koja je bila je to kada sam videla da priroda ne pravi granice između ljudi i ne pravi razliku između država i to da ljudi se više brinu o COVID-u i kako se spremaju za celu tu situaciju o COVID-u, a uopšte ne brinu o virusima koji decenijama vladaju svetom. A hoćeš sad ovim da mi kažeš da ti nisi bila tokom cele ove pandemije ni u jednom trenutku uplašena zbog koronavirusa? Kako si savladala uopšte celu ovu situaciju u kojoj smo se svi našli, pa i ti tako mlada? Jesam, ali meni i mojim vršnjacima nije predstavljao neki veliki problem i nismo imali neki preteran strah od COVID-a. Kome si namenila ovu knjigu? Ko treba najpre da je pročita? Pa srž ove knjige jeste to da budemo ponosni na Srbiju, na naše sugrađane, na sve Srbe, na sami sebe i na sve ostale. Kažeš, knjiga je za one koji otvorenog srca prihvataju razmišljanje 16-godišnjakinje i za one koji žele da čuju šta njihova budućnost ima da kaže. Još više je za one koji prihvataju kritike i trude se da popravimo nepopravljivo, jel si tako napisala? Najviše za one koji vole Srbiju. A deo koji je meni izmamio osmeh je i možda i onaj na koji najbolje reaguju i čitaoci. Šta ti kažu? Šta im se najviše dopada? Pa knjiga je tek juče stigla i retko ko je imao... Sigurno je neko, nije niko imao priliku. Jeste, ali tekst koji je bio u pripremi, svi su imali neki drugačiji deo. Aha, pa koji? Pa ne znam, svima je bio nekako drugačiji. Meni lično je omiljeni deo kada je bio produženi vikend i kada sam gledala ljude kako se spremaju, kao da će taj vikend da traje 2 meseca, a ne u stvari 2 dana, kako kupuju namirnice i koliko se u stvari plaša. Dobro, i šta bi negde bila tvoja poruka, ne tvojim vršnjacima, nego nama starijima? Pa poruka jeste da mi sami sebi stvaramo naš život. Da sami odlučujemo kakav će naš život biti. Šta to znači za tebe? Pa da sami svojim postupcima biramo kakav će naš život biti. Dobro, kakve ti postupke, kakve se ti trudiš postupke da praviš tokom života? Kakve odluke donosiš? Šta ti je najvažnije tom prilikom? O čemu razmišljaš? Pa najbitnije mi je to da budemo dobri ljudi. Jesmo li? Pa jesmo. Dobro, ima li vakcine za ove viruse što si pobrojala, ovih sedam smrtnih virusa?
U mojoj knjizi. Pošto smo za koronu dobili vakcinu, gde se nalazi vakcina? U mojoj knjizi ima svih 7 vakcina za svih 7 smrtnih virusa. Hajde da pokažemo knjigu gledaocima za kraj i da ih pozovemo da pročitaju, pogotovo mi stariji da pročitamo, da saznamo nešto više od ovih 7 smrtnih virusa i nadam se da ćemo nešto i mi stariji naučiti. Hoćete, sigurno. Mnogo ti hvala što si bila moja gošća i jedva čekam, uspela sam samo da preletim onako, ali jedva čekam da pročitam celu knjigu i Boško je tu. Boško, dobro jutro. Da li si čuo za 7 smrtnih virusa? Da ti kažem, mi smo se već ispričali u hodniku. I šta kažeš? Da ti kažem, odmah sam je pitao da li je smrtni virus to zaljubljivanje, ljubav i te tegobe kroz koje prolaze svi mladi ljudi kad su u tim godinama. Rekla mi je i dala mi nagovešta da jedan od tih jeste. I meni je to bilo dovoljno. Drago mi je u stvari da si nju dovela. Mi ćemo takođe da je ugostimo za jednu nedelju dana. Hoćemo malo da pružimo podršku. Kada se slegnu utisci oko knjige, pošto kaže samo najbliži su uspeli da... Pitala sam za utiske najbližih, ali kada drugi uspe da pročitaju, pa tamo onda da vidimo kako... I ja kad to nešto... Jesi nekad nešto pisala? Jesmo li nešto naučili? Pa dnevnik. Dnevnik samo, a? Da. Ja sam jednom nešto zapisao i zato sam je pitao kad sam imao neki emotivni onaj ovako klimanje. I to ne znam koje je Richterovoj skali, ali je bilo onako teško. I tu sam tad nešto pripisao. Poslije kad sam čitao, bilo mi je vrlo onako autentično. I moram da pitam, kad si napisala knjigu? U kojoj situaciji? Je li ti sve bilo potaman ili si imala neki problem? Pa kada sam bila u samoizolaciji. Isto je knjiga krenula prvo kao dnevnik i onda je to prerastlo sve u knjigu. Bravo, bravo. Eto, mogla sam i ja, moj dnevni, sam i kasno da ga pretočim u knjigu. Vidjet ćemo šta nas čeka u Kids na 11. Idemo u Makedoniju, idemo u Banja Luku, idemo u Zagreb. Danas je premijera filma Jedini izlaz, pa će nam se gospodin Popović Volarić javiti u emisiju. Kažu što sve žene čekaju da dođe u Beograd, da mi ćemo da ga pitamo je li već tu. Dobro. Potom pričamo o filmu Dara iz Jasenovca, o devojčici koja je prošla kroz sve ono što, nažalost, samo retkim i, nažalost, devojčicama koje zadesi takva zla sudbina može da se desi. Pričamo sa glavnim glumcem iz filma. Potom dolaze nam glumci iz serije Vinova loza. Doći će nam čovjek koji će da najavi svoj koncert u Madlenijanom u Bojan Marović. Pitaćemo zašto kažu da broj ljudi iz korone, broj ljudi od korone pada na svjetskom nivou, a kod nas raste i sve ljudi je više na respiratorima i kako ljudi kao ja treba da razmišljaju tom prilikom. Ja se već relaksirao, a izgleda da moram da se pazim. Ali to smo negde navikli, ide gore, dole, gore. Bitno je da su stigle ove vakcine i evo kažu, Bože zdravlja, do leta da ćemo biti sigurni. Do kog meseca leta? Nema veze, ajde sad, nemoj da se pidlačiš, pa sad nismo ni imali leto. Neću da ti pitam koliko imaš godina, ali gledaj, meni u 51. znači da li je ovo ili ono leto? Ne, ne, sad, ovo leto, ovo godišnje, 2021. Već mi znači da li je jun ili avgust. Dobro, sad si krenuo da ćuti, ako je tako, neka bude, pa nek bude i avgust, kako je zima i septembr. Morate pitati, je li ti prijatno ovako u društvu starijih koji tako se... Jeste, dobro, navikavaj se, navikavaj se. Hvala ti još jednom što si bila naša gošća.